Sjećam se kad smo bili mali. Pili smo onu dobro poznatu belu kafu. Znate ono, malo mleka, malo kakaoa, malo šećera. Kaže nama baba, nemojte da pijete ovu crnu kafu, ima rep da vam poraste. Eto, sve ima svoje vreme. Moramo biti strpljivi. Nego, ovaj divan dan zahteva jedan dobar doručak. Moram da počnem da ga spremam. Ne znam šta imam ja ovdje. Kašika ovoga, kašika onoga, malo urmi, malo cornflakesa. Fino, hrskavo, ovaj kakao, malo me podsjetio na babinu pitu. Ona je onako fina, mora da bude 2 cm debela, mora dobro da se upeče, ali mora dobro da se ohladi, da bi mogla da se seče. Ona je sa višnjama, ali ja mogu da kombinujem i nešto drugo. Mogu tu da budu i šljive, mogu i jagode. Baš ću danas da je napravim. Eto ga, nije moglo brže. A ja odoh na pripremu ručka.
Dobra priprema je pola posla. Još jedan krompir i to će biti taman. Stavi malo vode. Sad imamo šargarepicu. I za kraj prazivuk. Ovaj praziluk i šargarepu ću iskoristiti za čorbu, a ovaj krompir za nešto kasnije. Za ovo jelo biram rendanu šargarepu jer će mnogo brže i lakše da se obrati. Vi se sigurno pitate zbog čega ja prvo stavljam šargarepu, a ne praziluk. Uvijek biram povrće koje je čvršće po strukturi, njega prvo stavljam kako bi se sva termička obrada odvila super do kraja. Još malo vode. I već mogu dodam ulje. Kao i uvijek maslinovo ulje moje omiljeno. Praziluk. Neću previše da sitim. Ovo je čorbica, kuvat će se duže i on će taman da se lepo raspadne. Tek kada praziluk i šargarepa opuste, mogu da idem na ostatak sastojaka. Ću malo soli da ovaj luk još brže opusti. Sad možemo da krenemo sa šampinjonima. Nekada ovu čorbicu pravim i sa bukovačama, ali pošto nisam našla, uzela sam carske šampinjone koji su podjednako lepi. Ponekad mi djeluju prosto i kao da su i bukovači zbog svoje boje i strukture. Znači ovo bogata čorba sa šampinjonima. Koliko sastojaka ima? Ponekad ne znam kako da je zovem. Da li da je zovem čorba sa šampinjonima ili da je zovem čorba sa paradajz sosom ili čorba sa kukuruzom šećercom. Sve zavisi čega najviše stavim.
je odlično jelo za sve koji vole nešto zdravo i na kašiku. Još malo vode. Ide šećerac. I paradajz sok. Još malo začina. I mogla bi da dodam tu još malo belog luka. I naravno za kraj lovorov list. Ostavit ću čorbu da se krčka, a za to vrijeme ću da pripremim panir za ribu. Neću dodavati ulje, pa ću staviti pek papir. Sada ću vam pokazati jedan vrlo zanimljiv način. Ovdje odmah idu začini. Beli luk u granulama, malo soli i bibera. Ovo već može da se fino izmeša. I onda ću ja ovo okladim, isto kao što moja baka orah je krckala. Volim da filete budu u manjim komadima kako bi mogli što bolje da se upeku. Pošto ovdje nemate ništa što vezuje ovaj panir za ribu, morate dobro da ih pritisnete. A sad dolazi na red onaj krompir sa početka. Prvo ću ga fino isjeći na sitnije komade, jer će brže biti gotov, pošto samoj ribi ne treba mnogo vremena.
Da se ovaj krompir ne bi osušio u rerni, ja ću da pripremim jedan fin premaz za njega. Tu ide hladno ceđeno, maslinovo ulje naravno. Biber. Uzet ću crvenu papriku koja je slatka, a ne ljuta, jer ne bih željela da mi ovo jelo ipak bude toliko ljuto. Ne samo da će biti odličan ukus, već i boja. Ovo sad ide u rernu na 180 stepeni 35 minuta. Taman je dovoljno pečen. I ukusan. Od svih sastojaka koje sam ovdje dodala, najviše dominira kiselkasti ukus višnje i kakao. A da li ste znali da kakao možete da iskoristite za još nešto? Eto, sad i na oko lep. Baka me učila da se ručak počinje dobrom čorbom. Prijatno!